Ti imaš jednu sliku na polju i jedan stav na polju, kad uđeš da se promeniš. Gdje se smirite, sad bijete se, stvarno ne. Tija, pogodila je pesma, pa dnopra, izvinjava se. A ne, napre! Bože, ako je ovako prdela u braku, nije čuoš kao šta će. Ne, ovo je reakcija na klip. Tija, reakcija na klip. Jo, prdela, krvo, suzi, jebe, kako ako mala prdela u liku. Nije, Žiža, nije.